potraga za božićnim poklonima. Zečić Petar je bio veoma uzbuđen zbog Božića. Pomagao je svojoj mami da pravi slatke pite i pevao je božićne pesme iz sve glasa. Uskoro će najlepši moment od svih, a to je da stave poklone ispod jelke. Samo još malo ukrasne trake. Petar je pripremio poklone za svoju mamu i sestre i pažljivo ih je umotao u brown papir. Sakrio ih je na svoje tajno skrovište gde je uvek čuvao važne stvari. Ali kada je otišao da premesti poklone iz svog tajnog skrovišta, njih tamo više nije bilo. Nisu ovde? Ni ovde. O ne! O ne, gde su nestali? A onda se setio. Morao ih je premestiti kada se igrao žmurke sa svojim sestrama. Njihovim pufnastim repićima omiljeno mesto za skrivanje je bilo baš ispod njegovog kreveta. Mali zec je krenuo da ih potraži, pokušavajući da se seti gde ih je sklonio. Ali napadalo je toliko snega da je šuma izgledala drugačije nego pre. Petar se zbunio, ali je morao da pronađe poklone pre nego što krene na spavanje. Prvo ih je Petar potražio u snežnoj šumi. Možda je tamo sakrio neki poklon. Dobro jutro! Dok je tražio, sreo je svog rođaka Benjamina. On je bio veoma dobar u pronalaženju stvari i ponudio se da mu pomogne. Ali ko će ih prvi pronaći? Evo ga poklon za Flopsy. Jedan poklon je pronađen. Petar ga je pažljivo stavio u svoju korpu i pokušao se prisjetiti gde bi ostali mogli da budu. Da ih slučajno nisi dao nekome na čuvanje, upitao je Benjamin. Možda gospodinu Jeremiju Fisheru. On je veoma pouzdan. Ja bi mu dao poklon na čuvanje. Upravu si. Petar je dao Mopsijev poklon gospodinu Fisheru na čuvanje. Znao je kojim putem treba da krenu. Hajde da ulovimo ribu. Božikovina. Oh, da. Stavio sam poklon tvoje sestre na veoma bezbedno mesto sa ukrasima od božikovine. Ali gde to beše? Gospodin Jeremy Fisher i Zečići su počeli da traže svuda oko jezera. Morali su da paze da se ne okliznu na ledu. Poklon za Mopsy. Šta je to? Kada su pokloni Božikovina pronađeni, Petar i Benjamin su ostali neko vreme da pomognu gospodinu Fisheru da ukrasi svoju kuću. Evo, poslužite se mojim božićnim kolačem jer ste mi bili od velike pomoći, reče oduševljeno gospodin Fisher. Tamo što su zečići izašli napolje, gospodin Fisher ih zovnu. Oh, Petre, mislim da bi trebalo da odeš do farme. Siguran sam da sam te ne tako davno video tamo sa poklonom. Dva rođaka su zadovoljno grickali tortu, ostavljajući trag od mrvica za sobom dok su tragali za poklonom na farmi. Ovo nije šuma. Džemajma je pevala božićne pesme sa svojim pačićima.
bili su uzbuđeniji čak i od Petra. Još jedan poklon. Sada je Petru preostalo da pronađe još samo poklon za njegovu majku. Gde bi mogao da bude? Možda će ti još kolača pomoći da se setiš, predloži Benjamin. Petar se odmah složio. Kolač je bio baš ukusan. Ljubazni zečići su podelili svoj kolač sa pačićima i svi u štali su ponovo zapevali. Sve su se životinje toliko zabavljale da nisu primetile da je sunce počelo da zalazi. Petar i Benjamin su skočili i odjurili sa svojom korpom. Još su morali da pronađu poklon za gospođu zečicu pre Božića. Na putu do kuće svuda su tražili, ali nisu imali sreće. Petar je bio veoma tužan i mahnuo je Benjaminu znak pozdrava. Samo sam jedan probala. Šta je mali zečić mogao da uradi? Skoro je vreme za spavanje. A onda je Petar primetio nešto svetlucavo iza panja prekrivenim snegom. Ura, to je poklon za gospođu Zec! Petar je bio baš zadovoljan. Pažljivo je stavio poklone ispod jelke, spremne za njegovu porodicu. Gospođa Zec se smešila dok je stavljala neke od svojih najukusnijih pita, šargarepu i čašu mlijeka na tanjiru za deda Mraza. Njam! Kakva poslastica! Njeni pospani zečići su sada već spavali i sanjali o prazničnoj zabavi koju će sutra imati. Laku noć! Srećan Božić svima!